ti si moj Marks, ti si moj Engels, ti si moj Stalin, ti si moj Hitler, ti si moj Tito, ti si moj Tuđman, ti si moj Milošević. Jebate Tito, Hitler, Milošević, svi te jebali. Umokni. Ja bi to Šekspir napisao šta on reka, jebate. Evo, pari da sam im sve priklao u kući. Ona žena na kiosku koja je bila tvoja ljubavnica. Ima loš oldi. Ima kurac glumaće. Pa dobro, u meni je problem, u redu, u meni je problem, evo. Ja imam 100 problema. A on je pijančina. Daj nam još, aj. Drogeraš. Ajde, Magarčino, diš se više. Dosadan si. A ti sam sebe, kad vidiš u Koliko te ne ogledalu, podnosi? ti se svađaš sa sobom. svađam Evo, se. onda si ti Da. bolestan čovjek, A to je na tebe, nadmašio te sin. Ajde u kurac i vi i vaše lupanje tamo. Pravite sinovima kuće, pička vam matera, vratit će vam ka moj meni. Znam da ti iritira ova žvaka, zato je žvača.